Zdravo, ja sam Timea, a ovo je Bezbedna priča. Sa mnom je Dušan Vuković, klinički psiholog i sudski veštak. Zdravo. Zdravo, Timea. Bavite se stvarno teškim zanimanjem. Ja bih rekla teškim. S jedne strane je jako zanimljivo, a sa druge strane može da bude jako stresno. Kako živite sa tim stresom svaki dan? Pa, znaš kako, pošto dugo radim, eto, 22 godine punim, ne baš potpunog radnog staža, jer sam morao prvo da volontiram kako klasika ide u ozbiljnim institucijama. 22 godine radim u stalnom radnom odnosu, sam na Institutu za zdravstvenu zaštitu dece i omladine Vojvodine i volim da se šalim da sam ja tamo kao u McDonald'su, od pomfrita do upravnika restorana prošao. Znači, negde sam inicijalno radio prvo na klinici za dečiju hirurgiju, potom na odeljenju za dečju hematologiju i onkologiju, gde sam sa svojih, 26-27 godina se susretao sa, možemo reći, najstresnijim i najvećim izazovima generalno mog zanata u smislu psihoterapije i kliničke psihologije, i gde sam tada počeo da gradim odbrambene mehanizme. I neću zaboraviti da, recimo, posle godinu dana rada ja sam svako posle podne spavao. Ja sam čovek koji voli sport, voli različite vrste relaksacije, zabave i opuštanja, ali je to bio jedan realno depresivan odgovor. I onda sam negde, mogu da kažem, i tu i sazreo u tim odbrambenim mehanizmima, ali zaista i kao stručnjak, jer se vi suočavate sa najvećom mogućom nepravdom, a to je smrt nekog deteta. Tako da, i onda kroz rad i različite profesionalne strukovne izazove, dugo sam išao, se kaže, u privatnom, zdravstvenom sektoru, dugo imam svoju ordinaciju, stalni sudski veštak sam 12 recimo godina, i konačno to što se šalimo, desetak godina, 11 rukovodim tim odeljenjem, koje je zaista fantastično, jedinstveno u regiona, aktualno se zove Odeljenje za dečiju psihologiju, gde nas ima 9 specijaliste medicinske psihologije i sa kojima sam, eto, kroz vreme i naučio da izlazim na kraj sa tim nekim stresom koje svakodnevno kupim radeći posao koji iskreno volim. Kada govorimo o tom nekom stresu koji imam, zaista je veliki i zaista ja ne mogu da kažem, ja sam sad posle 22 godine rada, intenzivnog rada, naučio da izlazim na kraj sa određenim stresom, jer znate kako odbrambeni mehanizmi su takvi, recimo neke situacije možete da predvedete, pa unapred možete da znate i da korespondirate s tom količinom stresa. Međutim, hoću da svakodnevno iz nedelje u nedelju vi nailazite na nova iznenađenja, na nove različite, nove teže slučajeve, kako bih rekao, patologija, iako u svom nekom osnovnom obliku, kako ga mi dijagnostikujemo i definišemo, negde imam utisak da sa vremenom i sa čovečanstvom, modernizacijom, digitalizacijom, razvojem, da ta patologija u stvari se razvije. Da, da, da. Tako da, generalno, moji najveći odbrambeni mehanizmi u stvari su moja deca. Znate, vi kad uradite, trudite se, i moj život, moja karijera i generalno, ja lično sam posvećen najvećim delom svom poslu i kako vremenski, tako energetski, tako i mentalno. I kad vi imate utisak da nekom pomažete, da tom nekom bude bolje, pa posle 15-20 godina sretnete nekog pacijenta kojem ste pomogli, a ne možete više ni da ga prepoznate jer se razvio, obzirom da se ja bavim dečijim, adolescentnim i mladalačkim uzrastom, to su feedbackovi koji vas i dalje održavaju da se bavite tom profesijom i da ostajete u njoj. Dakle, glavni odbrambeni mehanizmi su zvanično deca, moja porodica, jer zaista mislim da je porodica ubedljivo najvažnija stvar, i sidro, pramac, luka, put, okean, ambijent, oluja, vreme, da je sve to u vaša porodica, da li primarna, gde ste rođeni ili ovu koju ste vi lično oformili. Čitav život se bavim sportom i zaista se trudim da svaki slobodni trenutak iskoristim ili za sviranje ili za sport. Isto se bavim muzikom, završio sam muzičku školu za klavijer i onda
kroz život se bavim i sviram gitaru i tako da su to neki moji... Neki filteri kroz koji zapravo se nekako nosite sa time. Pa jest, i naravno moji prijatelji, jer sam vrlo onako socijabilno biće i negdje u toj razmjeni sa ljudima vi uspevate da se relaksirate u svemu tome. Jeste odmah na početku, da kažem, obrazovanja, znali u kojem će pravcu ići vaša karijera ili je postoje neki trenutak kada se nešto prelomilo, vama je znali se, time želim da se bavim. Pa, znate kako, izbor profesije je bio intencionalan, jer čitav život sam osjećao i živeo sa jednom ogromnom količinom sopstvenih emocija, sopstvene senzitivnosti, senzibilnosti, da bi se to potom razvilo u neku empatiju i gde ono, što se kaže, u razgovoru sa nekim vrlo ozbiljnim ljudima, sam pametnijim, iskusnijim, zrelijim od sebe, smo došli do tih nekih zaključaka da vama Bog ili neka viša sila da neku ulogu u životu. I vi sad, koliko god da se opirete ili neka svoja nastojanja da usmeravate da li ka materijalnom, što je, eto, nažalost, najčešći primjer u današnjici, da ta uloga vas definiše. Ja mogu da kažem, bez obzira koliko je moj posao težak, i zaista mislim da je težak, pardon, svestan sam da je težak, ja sam jako srećan jer radim ono što volim. I tu volim da se šalim, ja mogu dugo da radim zato što radim posao koji volim. Da. I onda mogu da se iscrpljujem, a ta samo iscrpljenje i način izlaska na kraj sa tim samo iscrpljenjima se negde pokupi iz sporta i života i tako dalje. I s druge strane moram priznati da imam i ženu, partnerku koja je slična meni, ona je hirurg deči i koja me razume, jer jako je važno vi da imate u bilo čime da se bavite, da imate tu jednu podršku za radom, da vas partner podržava u tome što radite, bez obzira opet i kažem na taj negde materijalni aspekt. Kod nas u porodici je jedno ogromno poštovanje prema radu i uvek je opravdano. To je dobar primjer i za decu. Pa, jest, oni od malena uče da je prvo život težak, što recimo mi ne vaspitavamo decu na taj način, ali vremenom, kako se zove, ih uvodimo i približavamo im realnost na taj način. Ja bih da pređemo odmah na temu. Dobro. Stvarno, interesuje me koliko je zlostavljanje često. Pitam vas to zato što uglavnom dobijamo neki feedback da to se ne dešava tako često. Ovdje kod nas ljudi nisu takvi, u svetu su ljudi iskvareni, mi smo mnogo bolji. Da li to stvarno tako ili... Pa vidite, negde prvo destigmatizacija uopšte moje profesije negde počela da se dešava 2004. 5. Da bi, što se kaže, svoj zenit, nažalost, doživjela kroz gomilu life coacheva koji nemaju nikakva prava da se bave bilo kakvim vidom psihoterapije. Mm-hmm. Savjetovanjem na nivou, ajde kažemo, frizera, da li će se oni uvrediti ili ne, ali to je moje lično mišljenje, mogu time da se bave. Dakle, tom destigmatizacijom koja se dešavala u poslednjih 15 godina i negde realno prihvatanjem drugačijeg tipa vrednosti, znači da je batinanje dece neadekvatno. Mi kao društvo u Srbiji smo morali jednostavno da prihvatimo da batinanje dece predstavlja određeni vid zlostavljanja. Dakle, mi kao društvo menjamo naše ponašanje. Destigmatizacijom koje sam malo pripomenuo smo mi uspeli da unapredimo procese otkrivanja zlostavljanja, njegovog dokazivanja i samim time što se na tom globalnom nivou bavimo pričom o zlostavljanju, lakše se i prijavljuje, jer činjenica je da se zlostavljanje nije desilo ukoliko se nije prijavilo. I sad da konkretizujem moj odgovor na vaše pitanje, da, zlostavljanje ima i toga ima jako puno. Zlostavljanje po samoj definiciji se deli na verbalno, prema stvarima i kako se zove prema drugim ljudima, znači otvorena agresija prema drugim ljudima, znači to su neki impulsni i razorni akti koji su usmereni na druge ljude. Zlostavljanje opet po toj svojoj osnovnoj definiciji kada vi na verbalan način dovedete drugu osobu u situaciju u kojoj ona ne može više da se brani. Znači, različite vidovima uvrede, na primjer, da kažemo, verbalni bullying u vrtićima kreće, na primjer, i
generalno se održava ukoliko nije prijavljeno i ukoliko nije sankcionisano. Znači, neko ko verbalno dovede neko dete u situaciju da ovo plače, da je uvređeno, da ne može da se, da izađe na kraj, na verbalnom planu, to je već zlostavljanje. I to je nešto što mi, kako bih rekao, prvo moramo na tom nivou od samog vrtića pa preko osnovnih škola, pa potom bi to već u sredini osnovne škole prelazi, to verbalno prelazi u fizičko nasilje i vremenom nasilnici, ukoliko nisu sankcionisani, nastavljaju da se ponašaju po tom modelu. A ko su nasilnici? Pa ovako, negdje nasilnike možemo da podelimo u tri grupe. Ove koji su psihopatologija. Mm-hmm. I oni su uglavnom po svim statistikama na negdje istom nivou, to je 3-4% stanovništva. Druga grupa nasilnika su nasilnici koji ostvaruju neku dobit iz čina nasilja, da li od nekog intimnog i ličnog osjećaja zadovoljstva nadmoći, da. Nekih narcisoidnih tendencija. I treća grupa koja kopira ove nasilnike koji ostvaruju neku dobit. To najčešće inicijalno počinju da rade, znači ti klinci, buleri, tako reći, mm-hmm. Ti što kopiraju, inicijalno ulaze u takve obrasce ponašanja da bi sebe zaštitili. U smislu da oni nisu u fokusu tog jednog ili dva bulera koliko imate po statistikama u jednom odeljenju i ovi drugi, kako se zove, koji kopiraju ta ponašanja, inicijalno znači da bi sebe zaštitili, a potom i njima počinje upravo iz ove sekundarne dobiti koju imaju ukoliko izvrši neki agresivni akt, znači neku moć, neku poziciju, na primjer u odeljenju, onda se taj obrazac ponašanja učvršćuje kod njih. To je završnjačko nasilje. Da. A mene interesuje i onaj moment gdje roditelji upozoravaju svoju decu na strance. Ne prilazi strancima, nemoj da razgovaraš sa ljudima koje ne poznaješ, uvijek upozori mamu i tatu ako ti je neko prišao. Da li su zlostavljači, kada se radi o odraslim ljudima koji zlostavljaju decu, da li su to stranci nužno? Ili ima i ljudi koji su u našoj okolini, pa i samih roditelja koji su zlostavljači? Pa negdje, kada govorimo o seksualnom zlostavljanju, vrlo često to su ljudi koji su iz najbližeg okruženja nekog deteta. Da li je to porodica, da li su to porodični prijatelji, vrlo retko su slučajevi da to ide random, odnosno da neko iz neke XY pozicije, da. Neko N dete izabere, to je mnogo ređe, ili mi to ređe otkrivamo, pri čemu sad kad razmišljamo o tom tipu, na primjer, zlostavljači, generalno su seksualni zlostavljači, oni najčešće biraju decu koja su pod manjim roditeljskim staranjem, znači decu koja su češće sama na ulici i onda razvijaju vrlo specifične algoritme kako da priđu, kako da obrlate to dete, najčešće nudeći im novac ili ne znam neke beneficije, toj deci koja su, da kažemo, realno zanemarena da. I sa smanjenom objektivno roditeljskom kontrolom, onda im oni prilaze. E sad, tu napominjem da mi možda nemamo dobre mehanizme otkrivanja i dokazivanja, zato što generalno svi seksualni zlostavljači, pedofili o kojima se bavimo, oni, obzirom da je to jedan seksualni deformitet, odnosno nagonska patologija seksualnog nagona, oni to kod sebe otkrivaju da su oni nastrani već na ranom uzrastu 7, 8, 10, 12, 15 godina i oni već od tog uzrasta od tih godina počinju da razvijaju jer im je potpuno jasno da je njihov nagon nenormalan, zakonski da. Kažnjiv i od tog uzrasta počinju da razvijaju vrlo, vrlo specifične mehanizme prvo dolazaka do žrtava, potom uvlačenje tih žrtava u neki sistem u kojima oni opšte, jel, nagonski, seksualno sa njima. I generalno to je jedan algoritam koji je vrlo teško za otkriti, jer oni ga upravo uče da ga kriju, jel, 40, 50, 60 godine. I zato mi imamo ono, mene inicijalno, ranije kad sam bio mlad veštak, zanimalo, bog te, kako je moguće da mi ono dede od 65-70 godina
otkrivamo da oni čine takva krivična dela i da oni su manje više najveći procenat te neke, da kažemo, populacije. I onda shvatate da oni tada počinju da greše, jel, pod znacima navoda da greše, i jer nagonim opstaje i onda oni imaju taj osjećaj, obzirom da nisu uhvaćeni već 30-40 godina, i jednostavno nastavljaju da rade, ali postaju manje oprezni. I zato ih na tim uzrastima dosta više otkriva. Pa da, to potvrđuje činjenica da mnogi profesori ili neke javne ličnosti tek se nakon određenog vremena otkrije. Pa imamo, imamo veliki procenat primjera u modernoj praksi, počevši od ovog profesora glume iz Beograda, gde jednostavno, kako bih rekao, i znate, vi vidite, vi nastavljate da činite nešto loše, znači da li je to laž, da li je to neka sitna prevarica, i kad ste mali, ukradete, ne znam, čokoladicu, vi nastavljate s tim oblikom i obrascem ponašanja dokle god vas neko ne sankcioniše za to. Znači, to je mehanizam vas kad neko ne uhvati za neku nedozvoljenu polnu radnju, vi ne nastavljate to da radite. Jer se to vama dopada. I njima bude lepo dok to rade. Da, ono što je strašno je kada ti ljudi konačno budu sankcionisani posle tolikih godina, uvek se sva krivica svaljuje na žrtve. Zašto niste prijavile, zašto se tek sada to otkrilo, i da li sad, nakon što se otkrije da je neko činio, jel, neke nedozvoljene polne radnje sa decom, onda je pitanje, a sad svi vi koji ste se pojavili, zašto? Imate vi neku korist od toga? Zašto je položaj žrtve u društvu tako loš? Da, pa vidite, to je sad ogromno pitanje, mislim, pogotovo kraj odnosno zaključak, zašto je položaj žrtve u ovom društvu tako loš? Žrtva je žrtva. Znači, ona je prvo psihički i, nažalost, najčešće fizički traumatizowana. Ja mogu da kažem da u mojoj karijeri imam dosta iskustva i sa seksualnim zlostavljanjem dece, devojaka, devojčica, do 18. godine. U ovom trenutku imam dve devojke koje su doživjele silovanje, koje nikad nikom to nisu rekle, do meni. Da. Ja po zakonu o psihološkoj delatnosti i uopšte etičkom kodeksu psihoterapije ne smem to da kažem posle 14. godine njihovim roditeljima, tako dalje, tako dalje. Jedan od mojih odbrambenih mehanizama je što se trudim da zaista svoj posao radim apsolutno po pravilima struke i da se trudim da uvek učim nešto novo. Nažalost, izostaje literatura, znanje, privatizovano, ali možemo o tome kasnije, malo je važnije, jel, ovo što ste mi pitali sad. Prvo, zašto, aj recimo konkretno za primjer za silovanje kod devojaka, zašto ne prijavljaju? Prvo, tri su glavna problema. Prvo, šta žrtva pomišlja je, da li sam ja na neki način ovo izazvala. Znači, žene oblačeće se ovako ili onako, po defaultu su, kako se zove, stigmatizovane da su one delom izazvale nekog XY muškarca. Drugi, najveći, ogroman problem je taj neki osjećaj oštećenosti. I vi im lično počinjete kod sebe da razvijete da ste vi oštećena roba. Znači, kao auto, vi ste glanc novo auto kupili i sad ga neko udario. I treća pozicija u tom nekom razmišljenju je da će biti odbačen od strane društva. I to je ključan razlog zašto se ogroman procenat, preko 80% silovanja do 18. godine ne prijavljaju. To najčešće budu neko iz bliskog okruženja. Vrlo često to budu i ljudi, što kažemo, random, onako neke osobe koje dođu iz nekog drugog, trećeg grada, malo se muvaju i urade to što urade, uvuku par šamara, uvuku devojku kola, stave nož pod grlo ili najčešće uz ogromnu prisilu i pretnju, uz ogromnu prisilu i pretnju izvrše to što je izvrše. I tu devojku bukvalno izbaci iz kola, mislim, je to jedan realan, konkretan primer, i ona jadna sama, kome da se obrati. Vrlo često to nepoverenje dolazi iz kuće i od samih roditelja. Jer mi, Beto, ja kao roditelj, zaista sam malo vremena provodim sa svojim decom, ali se i trudim, nažalost, nekad vrlo impulsivno delim pravdu kad dođem kući umoran, nervozan, i
Ali, em što malo provodimo vremena sa decom, nemamo tu neku adekvatnu interakciju sa njima i oni se odvajaju od nas i taj trenutak 13. 14. godine deca odlaze od nas i mislim po prisutnim psihološkim pravilima njima postaje pozicioniranost u vršnjačkoj grupi dominantna konfliktna zona, odnosno najvažnija stvar u životu, druga stvar, telesni izgled i tako dalje. Tako da iz tog izostanka neke adekvatne komunikacije, to jest bliskosti i osjećaja poverenja i zaštićenosti, izostaje i to prijavljivanje roditeljima. Napomenuo bih sad da jedino šta može da prevenira sva rizična ponašanja kod dece, da li je to brza vožnja, da li je to krađe, da li je to konzumiranje psihoaktivnih supstanci na tim rano adolescentnim uzrastima, jedino što može po svim istraživanjima da prevenira osjećaj pripadnosti porodici. Mi smo pre 15. godine imali gomile programa, ono, trči da ne bi pušio ili ne znam, bavi se sportom, nemoj da piješ, nemoj da izlaziš, nemoj da... I tu nikakve efekte ne nosi, jer je dominantnije taj stav grupe, čopora, u tom 13. 14. 15. I jedino što može da prevenira je osjećaj pripadnosti porodici. Taj osjećaj je malo narušeno našem društvu prihvatanjem, ajde da kažemo, neokapitalističkih vrednosti gde je novac dominantno obeležje života većine stanovnika, da kažemo, za severne hemisfere i gde konkretno ja, eto, kao neko koji ima 47 godina, koji je odrastao u Titovoj Jugoslaviji, odnosno rođen u Titovoj Jugoslaviji, rastao s jednim potpuno drugačijim sistemom vrednosti, gde je ručak nedeljom i subotom u jedan obavezan, večera svakim radnim danom sa roditeljima i mojim starijom sestrom je bila, ajde, barem 4 dana nedeljno, obavezno da zajedno jedemo. Samo taj moment kad bi, recimo, u našim porodicama vratili da jedemo zajedno... Jedan zajednički obrok, da. Tako je, vi kad jedete, prvo imate zadovoljstvo, jer zadovoljavate nagon za, jel, održanje. Uglavnom, vi ste opušteni. I to je trenutak kada vi sve teme na dnevnom nivou elaborirate sa nekim ko je stariji od vas, ko vas voli najviše na svetu, i ko, kako se zove, će vam najbolje pomoći. E, to je recimo trenutak gde se gubi bliskost između dece i roditelja i gde jednostavno mi dobijemo jedan novi set problema. A to je upravo to, neprijavljivanje i tako dalje i tako dalje. Da, pa i kod mene u porodici se isto to negovalo, taj jedan zajednički obrok i taj razgovor šta ste radili u školi ili nešto što će da poveže roditelja i dete i što će kroz taj neki neobavezni neformalni razgovor izbiće definitivno, roditelj zna da izmanipuliše dete, izbiće definitivno ako je došlo do nekog problema. I ja, vođena time kako sam odrastala, uvek kroz svoje tekstove provlačim taj moment da je jako važno da roditelj razgovara sa decom, da roditelj se poveže, da gleda što oni rade na internetu, da prati koga prate, sve to, ali česti su, jako česti komentari ispod takvih tekstova. Odakle mi vrijeme? Ja nemam vremena za to. Pa to je, vidite, meni moja tašta nedavno rekla, zete, bogaci, koliko imaš vremena? I onda ja već dugo, mislim, poslije 2 meseca mi je to rekla, da li mi na taj način odala priznanje da sam ja kao full vredan, da kažem, kod nas institucije rade u porodici na ono na prvom mestu. I dugo već ja lično razmišljam o tome, dosta sam angažovan profesionalno, i razmišljajući o tome, ja shvatam da je zaista, mislim, naravno, upravo, i svi smo mi svesni toga da je zbogato onoliko koliko imaš slobodnog vremena, i moja životna želja da ja igram tenis radnim danom u 9 ujutru. Razumite, to mi je ogromna želja. Uspevam to svake druge nedelje sredom, pošto sam sredom posle podne u bolnici, pa kada nam sudova, saslušanje rasprava, šmugnem na tenis. No, razmišljajući o tome, prvo, mi moramo da porazgovaramo sa sobom koje su to vrednosti koje mi hoćemo u našim životima. Da li je bitno da mi menjamo kola na svaki 4-5 godina? Da li je to prioritet? Vidite, pogledajte šta je automobil u Novom Sadu. Nemoguće parkirati. Svi sad imamo barem, prosječno porodica ima barem 2 auta. Zašto? Mislim, nije Novi Sad, Hong Kong ili New York, da vama treba, mislim, svaka porodica treba, ako je četvoročno, treba 4 bicikla i 1 auto. Razumete?
Stvar je u tome koje mi vrednosti prihvatamo kao društvo. Način formiranja vrednosti nekog društva je jasno poznat, odnosno poznat i jasan je, i postoji način kako se on stratifikuje. Razumete, medije vam nameću ove vrednosti, mi sad imamo, eto, ja ne mogu da ne pomenem zadruge, reality show-ove, gde imate ljude koji se ponašaju kao bagra, koji se samo svađaju, ili je, ne znam, gotovo ravno eksplicitnom seksualnom sadržaju, i to je, razumete, na nacionalnoj frekvenciji vi to imate po 4, 5 sati, 6 sati u nekom prime terminu koji je, ne znamo, 11 pa do 11 uveče. To je jedan način plasiranja vrednosti, razumete? Šta ono, kako vi da... Kad ste videli u prime terminu, mislim, razgovor, intervju sa mladim naučnikom koji je napravio fantastične rezultate. Da. On gleda glavom bez obzira da ode iz ove države. Upravo zato što dominira jedan idiotski sistem vrednosti. Vi, evo, krećemo od toga, nema vremena. Mi se bavimo jurenjem standarda kroz kupovinu, evo konkretno, novi kola, novi garderobe. Mi sad menjamo garderobu sa zima, leto, mislim, sa jednogodišnje, kupujemo po 10-15 stvari, mislim. Znate, to su stvari koje prvo uništavaju ovu planetu. Mislim, a da ne pričamo koliko uništavaju neke mlade ljude i neke porodice u Indiji, Indoneziji, gde se sve to pravi, ne bi li mi ispunili nama nametnute standarde. Pa hajde da se zapitamo u to neku trenutku, šta je ono što je meni važno. Razumete, meni je važno, eto, rekao sam moja porodica, to neko vreme da sam što više u prirodi, da sam što više na sportu i daleko od svega ovog ove. Mi volimo da kampujemo, razumete, ne idem u hotele, idem nekad i u hotele sa L5 zvezdica, ali sam, recimo, ja sam se fantastično osjećao, mi smo kampovali na Ohridskom jezeru, kraj avgusta prošle godine, tik na hridima nekim, nas je čitavo to putovanje koštalo možda 200-250 eura za nedelju dana, četvoročlana porodica. Imali smo nao šatorovi, onako, dvosoban, sa predsednjem, divnim pogledom, razumete? E, to je neka vrednost gde ste vi sve vreme sa vašom decom i gde vi svojim ponašanjem, svojim modelima njih usmeravate dalje. Interesuje me, šta se događa sa tim zlostavljačima dece? Pa, vidite, pomenuli smo malo pre ovaj veliki procenat silovanja seksualnog nasilja do 18. godine koji ostane prijavljeni, koji zaista predstavlja jednu bazu koja dalje generiše seksualne zlostavljače kroz ovaj život. Dakle, ako 80% ostane neprijavljeno, mislim, zvanične statistike su sledeće. Vi, znači, a prijavi se 20%. Tih 20%, znači, to je jedna petina, procesuira se i mi realno osudimo na tim uzrastima realnih 10% zlostavljača. Ovih 90%, obzirom da je reč o nagonu, nastavljaju da ponavljaju ta krivična dela. Jednostavno nastavljaju, eventualno usavršavaju model, eventualno upotrebljavajući nove tehnologije se umrežavaju. I mi sada imamo, na svu sreću, eto opet kažem, ja zaista mislim da prvo naša institucija sistema, kojim sam ja, da kažem, deo, radeći u bolnici, radeći za tužilaštvo, sam svedok da mi imamo jedan vrlo, vrlo ozbiljan aparat, u smislu policije, otkrivanje, detekcije, dokazivanje kroz tužiloške i kroz sudske procese, i gde zaista postoji jedan sistem detekcije koji radi i koji na kraju osudi počinioca ovakve krivične dela. I pomenuo sam malo pre, oni se sada umrežavaju koristeći nove tehnologije. Mi malo imamo u medijima neku akciju gde se određena grupa, da li pedofila, ja mislim sad već na nivou jednom u dva meseca ja nešto i kako čujem, ili učestvujem u nekom postupku gde se koriste društvene mreže i oni tu već isto opet razvijaju i usavršavaju određene algoritme kako pribavljaju pornografski dečiji materijal i distribuiraju, jer su to dva krivična dela. Znači, pribavljanje, kad neko od vas traži slikove, pritom imate 12-13 godina na Instagramu, i onda kada potom to distribuira, tako da imam te, i sada oni jednostavno imaju ogromne mreže, ali mi isto imamo jedan ozbiljan sistem otkrivanja i dokazivanja, tu već mislim na jedinicu Ministarstva unutrašnjih poslova koja se bavi visokotehnološkim kriminalom, i to funkcioniše. Mislim, zaista vi nekom, na primjer, uzmete, pre neki dan smo imali neki predmet, gde
U procesnim i dokaznim, pardon, u dokaznim radnjama sam ja i saslušavao i ispitivao dete, a drugi, jedan od paralelnih dokaza je mobilni telefon neke osobe, gde se vaša sva komunikacija, da li na Viberu, da li na Instagramu, da li na svim aplikacijama namenjenih razmeni poruka i audio-video sadržaja, gde ostaje deponovano na serverima po 2, 3, 4 godine. I hvala Bogu je tako i mislim i to je razlog zašto to sve ostaje deponovano i gde vama jedan od dokaznih materijala postaje i sadržaj koji je neko razmenjivao preko telefona, gde opet se i dalje se iznenađujem dokle ide seksualna patologija. Eto, juče sam se iznenadio šta je neko uradio. I mene to isto zna da iznenadi, pogotovo zato što spomenuli ste algoritme na osnovu kojih oni funkcionišu, jer kada kod nas stigne neka prijava, prijava je nekada, bukvalno osoba je napisala detetu, hej, pošalje mi tvoju fotku gde si potpunosti naga. To je bila prva poruka koju je poslala detetu. On se odmah otkrio, roditelj je to primetio, detetu je bilo neprijatno, dete se javilo mami, mama je poslala nama prijavu i to se odmah rešilo. Ali šta ćemo sa onim momentom gde se taj grumer, predator ponaša tako da se on predstavlja detetu kao njegov spasioc, da oni razgovaraju, da se dete zaljubi i da onda krene sa zahtevima. Pa, vidite, pošalje mi ovo, pošalje mi ono. Vidite, mi to definišem. Žrtva ne može uopšte ni da prepozna da je žrtva, dok ne dođe do momenta da krene da se osjeća jako loše. Ja sad, da li pričamo o ovom zlostavljaču ili o žrtvi, vidite, žrtva generalno, to smo definisali, znači izostanak, to je izostanak roditeljskog nadzora i komunikacije i tako dalje. Mislim, šta ćeš ti na Instagramu sa 13, 12, 14 godina, mislim, da ne pričam, mislim, ispričat ćemo o tome kasnije šta je njihov cilj. No, vidite, generalno ovi zlostavljači, prvo vi morate shvatiti da su to ljudi koji su bolesti, oni su, profesionalno, životno funkcionalno. Tu su ljudi koji imaju porodicu, koji imaju karijere, znate. Ali taj jedan segment, vidite, ja govorim o domenima ličnosnog funkcionisanja, ima ih pet, kao pet prsti na ruci. Profesionalno, prema sebi, prema prijateljima, porodično i seksualno funkcionisanje. I tih 20% tog života, obzirom da je nagon, znači minimum 20% njegovog života je usmereno na, ja eto koristim tu reč, algoritme, na razvijenje nekih algoritama kako će onda ostvari svoj seksualni nagon. Mislim, vidite, svi mi negde, seksualnost je jedna zdrava stvar. Zdrava seksualnost energizira život i vi ne možete da imate zrelu ličnost u odrasloj dobi koja nije psihoseksualno zrela, zdrava i ostvarena. E sad, shvatate, znači oni, ok, 80% njihovog života je visoko funkcionalno, ali ovih 20% je devijantno i nije primereno. E sad, obzirom da je to tako kod njih i da oni, ne znam, mislim, kako bih rekao, ja sam zaista trudeo da dublje malo uđem u psihu takvih ljudi, prosto to mi je posao, mada ih ja ne veštačim, ja veštačim oštećene. Da. Ali opet da bi čitav sistem mogao da pokapiram i zaista sam onako u dosta navrata dublje se malo posvetio kroz, ne znam, rad i kroz, naravno, literaturu, jer ste vi vrlo ograničeni uopšte na tu literaturu. Dakle, oni svu svoju životnu energiju, jer je, kako bih rekao, vama je eros tanatos, mislim, ja negde se kroz karijeru, život vraćam nazad opet na Freuda, vama je to jedan kontinuum. Znači, negde na seksualni nagon i za održanje vrste i rušilački nagon. On, ako nije zadovoljen, ide se u rušenje. Znači, to je jedan kontinuum eros tanatos, no sad da ne ulazimo u samu psihoanalizu. To postaje jedno dominantno obeležje njihovog života, razume? To ne mora da ima pedofilski akt svaki dan, ali ta ekscitacija i taj nivo zadovoljstva, intenzitet zadovoljstva koji on doživljava, ne znam, ukoliko vidi novu sličicu, lupetam sad, obnaženog dečaka, ili uopšte ako dodirne u predelu genitalija nekog dečaka, jer su to najčešće reči o obljubama, dakle, nema, retke su penetracije, on doživljava jedan vid, orgazmički intenzivnih emocija koje kod njega traju i oni jednostavno održavaju ovaj nagon. Jer nagon se održava i opstaje do kraja života, razumete? Nažalost, to su ljudi koji
su, eto, defekt, mislim, ja, da li imam pravo, nisam Bog, nisam stvoritelj, nisam ni Darwin, ni, da li imam pravo da kažem da su takvi ljudi defektni, ali po našim zakonima, normativima, jesu. A što se tiče prijavljivanja, da li su roditelji, ukoliko oni nisu počinioci takvih zlodela, spremni da prijave to zlostavljanje ili se to negde čuva kao neka tajna, jer nailazila sam i na to, da bolje da ćutimo, jer ako se sazna, dete će biti za ovog obeleženo, a opet, ako se ne sazna, onda ili ako prijavimo, onda će svi da saznaju, a ovako će dete biti svakako oštećeno, jer je čuvalo tu tajnu. Pa kao, koji put da odaberem? Vidite ovako, mislim, mora da se prijavi, tačka, end. Da. Nasilje uvek mora da se prijavi. Vidite, to dete, prvo, u onoj definiciji zlostavljanja nisam dobro reč upotrebio. Vidite, na bilo koji način izazivanje osjećaja bespomoćnosti kod druge osobe. Razumite, ja lupa, vi ste zaljubljeni, na primjeru, nekog, i taj neko vam se ne javlja, vi se osjećate bespomoćno. On treba da vam se javi, da vam kaže, ej, neću da se viđam s tobom. Da. Razumete? Znači, taj osjećaj bespomoćnosti. Vi ukoliko ne prijavite, dete vama kaže, vi ne prijavite nasilje, zataškate ili abreagujete u smislu šta si to radio, ti si kriv, po tim nekim pomenutim modelima, mi produbljujemo taj osjećaj bespomoćnosti kod deteta i tu dolazi minimalno do stvaranja generisanja nekog od anksioznih poremeća. Znači, do jedne psihopatološke reakcije. Razumete? Koja dalje opstaje u životu i to dete ne može da ima adekvatan život i ne može da ima, mi govorimo, sada se koristi termin ostvarivanje punih kapaciteta ličnosti. To je jednako zdrav razvoj. Znate, to je i to dete nikad neće moći da ostvari u potpunosti svoje ličnostne kapacitete, ukoliko ne ide posle toga na neke psihoterapije i neke od modaliteta lečenja. Dakle, inicijalna stvar je, jako je važno da dete odmah, bilo koji neadekvatan ili adekvatan, pa to dete nauči šta je onda neadekvatno, adekvatno, 10. 11. 11. 12. godina se negde pounatvaraju norme koje su, inkorporiraju u ličnost, norme koje su vezane za seksualnost, uopšte moral, tek, dakle 10. 11. i oni tu već mogu da jasno znaju šta je adekvatno, šta nije adekvatno ponašanje odraslih. Jer vidite, vi kad se rodite, vi ste upućeni na takozvani institut odraslih kojima apsolutistički verujete. Znači, bezpredmetno, bezprigovorno vi verujete svakoj odrasloj osobi. Tek posle 11. 12. godine vi imate intelektualno-kognitivne razvojne kapacitete gde možete da shvatite da oni, da razlikujete neku situaciju koja nije dobra, adekvatna, neadekvatna, bezbedna, nebezbedna. Pa da, zato imamo za i neku decu koja štite roditelje koji ih zlostavljaju, nebitno tuku ih i oni se plaše da bilo šta kažu jer to mi je roditelj, on verovatno najbolje zna da tako treba. Upravo, to je model. Ja sam nedavno intervjuisao moju decu i rekao, zašto vi mene volite? Šta je za vas ljubav? Ko, pa ti si mi tata. Šta sad ja po tom što sam ti tata, ti mene voliš. E, to je taj princip, razumete? Oni njih kažnjavaju. Mislim, mi smo nedavno sad, eto, moja supruga na dežurstvu, kad sam video fotografije, odnosno kad sam video to dete, pripada mi nekom timu za zlostavljanje, odnosno moje odeljenje u bolnici, kako se zove, vodi, je u tom timu za zlostavljanje, smo kao institucija u zakonskoj obavezni, moralno-etičkoj i Hipokratovoj, da prijavimo svaki vid fizičkog nasilja. Kad sam video to dete, vi mene verujete da mene nije bilo dobro kako je neko isprebijao dete od 4 godine. To je, ja ne mogu da vam opišem. To dete je bilo traumatizovano tih nekoliko sati nakon toga, da bi ono sutradan, jer adaptibilni mehanizmi kod dece, odnosno intelektualni potencijali, da vama pamćenje mnogo kraće, vama se koncentracija razvija tek 5-6 godina. Da. Znate, i da vi možete, tako reći, dugo da budete intelektualno, kognitivno angažovani na određenom sadržaju. Znate, to dete sutradan bilo bez traume. Neko ko nema iskustva sa zlostavljanjima i ko ne zna da kod dece jako brzo može da se taj neki emocionalni status promeni, će reći ovo dete nije mentalno pretrpelo nikakvu posledicu. Šta hoću da vam kažem? Da pored tog rane detekcije, znači ranog prijavljivanja svih oblika zlostavljanja, nasilja, seksualnog, pogotovo što su mlađeg uzrasta deca,
je jako važno da se to desi u prvih nekoliko dana, da se sve dokazne radnje, znači saslušanja. Vidite, ja vrlo često idem saslušam, imam screen sobu u Višem sudu, to je jedna fenomenalna stvar. Mislim, Beograd još uvek nema, nažalost, gde mi odma snimimo pred tužiocima, braniocima potencijalnog okrivljenog, gde ja sedim sa tim detetom u jednoj vrlo prijatnoj prostoriji, prilagođenoj deci, gde dete dobija status posebno osetljivog svjedoka, odnosno učesnika u sudskom procesu, i gde mi to lepo snimimo sve. Gde ja kao neko ko ima iskustvo u radu sa tim, sam angažovan od strane tužilaštva da uradim i napravim taj razgovor sa tim detetom i gde mi sve to zabeležim. Jer vidite, to vam kažem, adaptivni mehanizmi dece. Za nedelju dana to dete je drugačije. A ta trauma ostaje potisnuta, jer su vama svi odbrambeni mehanizmi namenjeni funkciji potiskivanja. I ona se negde duboko zakopa. U jednom trenutku to dete pomisli da je to adekvatan obrazac ponašanja, pogotovo recimo kada je seksualno zlostavljanje u pitanju. I pogotovo ako se ponavlja. Da. Razumete, u tom detetu govorimo sad za ove neotkrivene. I oni na kraju postaju zlostavljači. Impresivna je činjenica da vama preko 90% zlostavljane dece dalje u životu postaju zlostavljači, zato što u tim terminalnim situacijama nemaju drugačiji model. Svi se mi ponašamo, i što bi moj tata rekao, mislim. Što je Medvedev rekao u polufinalu Australijan Open, u jednom trenutku sam pomislio što bi sad Đoković uradio. Isti je princip, razumete? Tako da, ključan moment je rano prijavljivanje, rana detekcija i da se te stručne službe, ja negde ću ovu godinu da posvetim, da izdam jedan, da kažem, ne baš udžbenik, knjigu, praktikum, ali nešto što je namenjeno upravo ovoj ranoj detekciji i ranom beleženju svih vrsta zlostavljanja dece i nad decom. A pretpostavljam da to snimanje takođe pomaže da ne bi dolazilo do sekundarne viktimizacije? Pa nažalost, te sekundarne viktimizacije, koliko god da se mi trudimo, ima. Eto, konkretno, juče smo imali neki razgovor o nekim, znate kako naši, to su relativno novi zakoni za nas i mi smo poprimili, i sad imate sledeći, vi imate zakon i sad imate njegovu primjenu i imate dobru praksu nekog određenog zakona. Evo sad, banalna stvar, ja, na primjer, kad veštačim neko dete koje je dobilo status posebno osetljivog svedoka, dakle, ne učestvuje, mogu da ga saslušam u screen sobi, jednom da ga veštačim. E sad, vi imate zakon gde je branioc okrivljenog, advokat, ima pravo da prisustvuje veštačenju. Ja sam u N situacija bio gde to dete kad vidi tog branioca i kad se on predstavi kao branioc tog okrivljenog, pa ne da je sekundarno viktimizirano, nego nego mu nije dobro. Opet. Šta je to pravo? I mi ne znamo kako da tumačimo taj zakon. Ja se posvađam sa advokatima. Razumete, objasnim ljudi, ne, možete da slušate, da budete neko iza prostorije, ja ću vam ostaviti otvorena vrata, ali vi da budete tu. Znate, tu imamo malo problema, mislim, vidite, ovo su sve stvari iz prakse. Ja se nadam da ćemo ih mi rešiti u nekoj perspektivi, gde mi radom u svemu tome ćemo, naravno, naprediti i usavršiti, upravo iz razloga da ne dolazi do sekundarne viktimizacije. Određeni sudovi, sudije, nemaju, nažalost, iskustva, pogotovo u manjim mestima gde se te stvari ređe otkrivaju i tako dalje. Ne govorim ja da u manjim mestima su sudije vrlo i čak i fokusiranije nego u većim gradovima, zato što imaju taj pritisak socijalnog okruženja. I dobre su, mislim, sudije i uopšte tužioci. Ali, kažem, jednostavno, ta praksa iz primjene tih zakona, treba nam još malo vremena da je dovedemo do savršenstva, da bi upravo minimizirali sve posljedice samog sudskog procesa nakon otkrivanja, prijavljivanja, evidentiranja i daljeg rada na nekom krivičnom delu. Istraživajući ovu temu, susrela sam se sa jednim razgovorom sa psihologom koja je rekla da je možda najveći tabu u zlostavljanju zlostavljanje gde brat i sestra se međusobno zlostavljaju,
da li seksualno, da li je to u pitanju nasilje i kako se o tome uopšte ne priča i ta tema se nekako stavlja po tepih. Jel to, sad obzirom da je to bio američki razgovor o Americi, ja sad, da, sad, ne, baš sam sad, to htjela da pitam, da. Da li je to često kod nas? Pa vidite, ima li takvih slučaja? Pa ima. Ima međusobnog, znači, nedozvoljenih polnih radnji. Ima, mislim, nisu česte. Mislim, ja sam imao neke koje su prijavljene zato što su došle već i do tih samih, same seksualnosti, gde su se deca, mislim, katastrofa niskog uzrasta i snimala. Pa je baka, recimo, konkretno, videla taj snimak i nakon toga dolazi do prijavljivanja. Nije bilo iz primarne porodice, nego od, recimo, preko tetke su bili, znači drugo koleno, i gde su deca ušla u nekakvu vezu, i tako dalje, i tako dalje. Prvo, mi nemamo penalni sistem za decu stariju 14 godina. Znači, taj počinioc je ispod 14 godina i jednostavno to ostaje u principu, eto, sad gledamo epilog zakonski, ostaje na nivou pojačanog nadzora od strane organa starateljstva Centra za socijalni rad, koji apsolutno ne funkcioniše dobro u ovoj državi. To mogu otvoreno da vam kažem. Mi nemamo mehanizme, nemamo motivisane ljude koji bi se ozbiljnije malo time bavili. Ili kad dođe mlad motivisan, dođe jedan sistem koji je trom, koji je privatizovan, u smislu, ja najbolje znam. Znate, negde pojavom generalno interneta i uopšte, s jedne strane, vama je sve dostupno, što je fantastično. Vi imate KOPSON, konferencije Biblioteke Srbije, gde možete da dođete do svih naučnih radova. Ok, ako vas neki više zanima, vi ga platite. I vi jednostavno možete brzo da dođete do nekog znanja i kako, ne znam, Šveđani, na primjer, primenjuju neke zakone, vi to danas za 15 minuta možete dobijete. Međutim, oni koji znaju i koji se nalaze u strukama, poput moje i uopšte u strukama, su izrazito sujetni. Što je strašno, jezivo. I to što znaju neće nikog da nauče. Što je neverovatno, mislim. Jer jednostavno doživljavaju taj neko svoje iskustvo. Ja lično mislim da sam ja u obavezi moralno i da ja edukujem mlade ljude, da ih unapređujem u nečemu što ja dobro znam. Ja se volim da se zezim, ja se od mog psihoterapijsko, kliničko, psihološko kontinuum, ja se bavim jednim malim segmentom, ali se trudim da u tom, kao što bi moj profesor Mikloš Biro rekao na uvodnom predavanju iz kliničke psihologije, vidite, vama je noumen, procen, fenomen, noumen onog što mi znamo o tom fenomenu koji proučavamo, realno u psihologiji oko 2 do 3% tada bio. I vi trudite se da vaša karijera bude usmerena na to da vi glačate to jedno parče mozaika kojem se vi bavite i da u tome budete ekspert. Ja sam ga poslušao pa sam i to uradio. Ali vidi, hoću da vam kažem da mi nemamo vodiče, nemamo literature, sve to nekako, ja imam utisak, znanja je privatizovano. Da, ja sada, to sam ih htjela da pitam. Ja sada, na primjer, uz pomoć prijatelja, starijih psihijatara, odnosno neuropsihijatara, jer odvojena ta specijalizacija, to je šteta, što je sad imate psihijatre i neurologe, dobijam hintove starijih kolega veštaka, pokojne Sneže Popov, i neki da ih navodim, jer zaista to su ljudi, Saše Kopitovića, on i dalje radi, jel? Neko ko je meni u karijeri moj pomogao u ključnim možda momentima time što mi je rekao, imaš na Limundu neku knjigu koja je izdata 50. Jer vi verujete da ja sada čitam knjige iz 50. i 60. Krečmera, da ne navodim, koji vam daju te pasvorde. Jer, kako bih rekao, ja sam sad došao, popeo se na neki breg da ja ne mogu da očekujem da ću sad odim na neko predavanje i da mi kažu, wow, šta sam sve naučio. Ja mislim, nažalost, jer vi ste srećni kad nešto naučite. Ja sad, nažalost, sam u tom stadijumu karijere da ja kad jednu novu rečenicu, jednu novu činjenicu naučim, ja budem presrećan. Ali mogu odgovorno tvrditi da takve literature nema, da niko neće da se ozbiljnije bavi prenošenjem i učenjem mladih ljudi. Zašto? U to neću da ulazim, a samo naslućujem da je reč o sujeti. I ničemu drugom, a sujet je najveći protivnik dobrog čovečanstva, ljudi. A da li ste nekada razmišljali o tome da sva vaša znanja, iskustva, vi sami, pa razmišljaj, u neku knjigu obličite? Ne, obećao sam, za sada sam u binge-on serije na Netflixu. Šalim se. Ne, znate kako vama, to nešto mora da sazri i prvo kome se obraćate, kome pišete, to sam se zezao sa suprugom,
imamo nekad i duhovit vrlo odnos, ovaj, rekao, prvo idem, ne znam, moja stručna, onda kako preživjeti brak, ove, i onda kao autobiografija, kao to je to, ono, mogu da ove, odim u penziju. Šalim se, znači, imam tu negde moralnu i etičku obavezu, izrazito sam uplašen. Ove, negde ja kao jesam svestan da ja znam svašta, ove, imam taj jedan ogroman fond doživljenog. Bio ja pametan, glupav, obrazovan, ali ja sam doživeo puno dece ovaj, sa kojima sam radio. Ne kažem da sam uvek u pravu, molim Boga da ne grešim, razumete? Ovaj, jer posljedice mojih grešaka umeju da budu izrazito katastrofalne i negde živim sa tim. I to je jedan od stresova kad se bavite ovim poslom, ovaj, da molite Boga da ne grešite, da se trudite. Zato sam ja u obavezi da čitam, učim, napredujem, pitam, konsultujem se i tako dalje. Da bi na kraju krajeva mirnije spavao. Dakle, ja sam razmišljao, obećao sam ovaj, Igoru Juriću, on me prošle godine sa ovaj, mora zvao. Ja sam isto bio na moru. Ej, mogu bi ti da napiješ knjigu, mi ćemo ti za triku Igore, super, ja o tome razmišljam. Dve godine, naravno, ja sam pristao i tako dalje. I, ove, i u jednom trenutku, kad sam bio kod sestre sad u Americi, shvatim, wow, krenuo ja da pišem, ove, entuzijazam, kupio nov laptop preko iSad, ove, novo poglede u životu, to mi je prijelo kad sam pisao doktorat, ove, imam ja ideju, imam i količinu tog rada, znam ja šta je to, ove, kad sam pisao tu doktorsku disertaciju, kao imao sam nov laptop, kao pa ti to zanimljivo, sve sam, znači pripremne radnje odradio, i onda u jednom trenutku shvatim, ok, imam super količinu znanja u mozgu, ali to treba neko da izvadi, i, ove, i vi ste mi dali jednu dobru ideju, kad smo se pripremali, jel, za ovaj razgovor, kad ste mi rekli, pošto dosta često gostujem po televizijama, ove, da neko izvuče iz tih kastova i gostovanja ove, to što ste napisali, po neke korekcije da to ide napolje. Tako da je to jedna od alternativa i zaista hvala vam na jednoj dobroj ideji. A i nek, još jedna druga drugarica mi je rekla pre jednu godinu dana da sam ja zreo da napravim svoj kast, podcast ili kako se ovo sve zove. Međutim, treba vremena, korespondencije, organizacije i tako dalje. Kod vas je ovde zaista sve, wow, na visokom ovaj nivou. Jako sam srećen, postoji ovako nešto i što sam deo toga. Tako da knjiga dolazi. Kao sad sam pevačica, pa projekat stiže. Biće ove godine, će sigurno biti napisana jedna knjiga, odnosno knjiga će ovaj, biti namenjena upravo profesionalcima koji se svakodnevno susreću sa decom i adolescentima koji su zlostavljeni. Znači, u pravcu detekcije. Imam biće naslov za sljedeću knjigu, koja će biti usmjerena bavljenjem, i to neko moje iskustvo, uopšte u psihoterapiji ovaj, dece i adolescenata. Znači, dve, eto, dva naslova stoje, ali, eto, sad sam u ponedeljak, nedelju, u ponedeljak sam odlučio da će ipak prva ova iz forenzičke da ide kao prva, jer, kako bih rekao, mislim da je ta obavezujuća zato što ovaj, prevenira greške. Znači, kako, naravno, kako moje, jer ću ja produbiti svoje misli i produbit ću svoje, moje lične algoritme kako radim, a sa druge strane, ovaj, u nekim manjim mestima i ljudima koji imaju manju frekvencu, ovaj, koji nemaju toliko iskustva, ovaj, da im pomogne da se oni osjećaju bolje i da oni sami prodube neke svoje algoritme, pa da misli da sajedno jednog dana, za godinu, dve dana, sednemo pa da vidimo i šta bi ja mogao da naučim od tebe, šta bi ti mogao od mene, i negde kroz jedan set predavanja, radova, seminara i tako dalje. Međutim, ovaj, to je nešto što predstavlja, da kažemo, sad mi je prva asocijacija kraj moje karijere, ali ovaj, nešto što predstavlja sljedeći ovaj, korak u mojoj karijeri, upravo prenošenje ovaj, znanja. Još uvijek se trudim da ga prikupljam. Jako mi se dopada što ćete da napišete knjigu i što ste se rešili na to. U svakom slučaju, ako vam bude trebala neka asistencija, tu sam da radim transkript. Ja i onako pišem, pa ovaj, tu sam da... A revizije, naravno, da budu na vama. Dobro, hvala. Imaću to na umu, još pogotovo ako ste lektor, korektor. Može, može. I studio je tu, tako da ovaj, možemo i da snimamo ako je lakše da pričate, a ovaj, neko drugi pa, da piše. Pa, dobro, vidjet ćemo. Ovaj. Da. Sve u svemu, htjela sam da vam se zahvalim na razgovoru. Bio je stvarno jako prijetan i čula sam mnogo novih stvari. I ovaj, ako vi kažete da se vi iznenadite kada ovaj, čujete nešto novo, ja sam tu negde u delu karijere gde
saznajem puno novih stvari i još uvijek imam puno toga da iskopavam i da istražujem u neke dubine, da ne idem previše u širinu, ali sad sam naučila stvarno nešto novo i kada tako završim razgovor, to mi bude uvijek veliko iznenađenje i stvarno baš prijatno. Odlično se osjeća ličnog rasta. Mislim da svako od nas treba da ga razvija kod sebe. Jer vi kad napredujete, osjećate se dobro. Ja isto vama hoću da se zahvalim. Prvi put učestvujem u ovakvom formatu, jel, ovaj medijskom. I da se, što se kaže ti mene, Vojvodo, ja tebe Serdaru. I bilo mi jako prijatno. Ja, iako smo razgovarali o vrlo teškim temama, ali sam negde uspeo da razvijem pun fokus i možda zato što nemamo ograničenje neko vremensko, jasno definisano, da se negde izrazim. I zaista sve ovo što sam rekao, ja zaista to mislim. I u buduće, ukoliko naiđete na neki zanimljiv slučaj, ja stvarno pozivam da dođete i da podelite to sa nama, jer vidimo ovaj format kao jedan mali prozorčić kroz u taj svijet koji jeste dosta strašan i bavi se teškim temama, ali ljudi treba da znaju i mislim da treba da ih motivišemo i da čuju i da se upoznaju i da na kraju krajeva razvijemo neku svijest da je okej i ako se desi, samo da se to prijavi. Ono što ste negdje na početku razgovora i rekli. Nasilje se nije desilo ako se nije prijavilo. Tačno. Hvala. Hvala. Ovo je bila još jedna epizoda Bezbedne priče. Nadam se da ste uživali i da ste naučili nešto novo kao i ja. Do sljedeće epizode pozivam vas da pogledate prethodne epizode koje smo snimili i da nas podržite tako što ćete nas zapratiti na društvenim mrežama. Vidimo se. Thank you.